Trebala si ima nova partija, novi izazivač, izazivač mi je Novalan, Novalan, najma sicilijansko vidio, a lepi, šamar ti za lepi. Ma malo zezanja svim ljudima, dobro je, volje, da nam bude bolje, ajde, bato, cepaj, D5, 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 D5. Ajde vidim šta će, kako će. Pa to damo muzima. Mora da ga vraća, vidi neće da vrati na F1. A šta je sa ovim na G2 pešakom? Uzmem. On dama. F3, šta? Ništa. Nešto mi se tu, nema pojma, ne sviđa. Ajde ovako. Otko znam. Ne znam što mi se nije dopalo, ali nema veze. Nije mi se dopalo. Imam pravo da mi se nije dopalo, nije mi se dopalo. Vrućiština, ali vrućiština, jeben ti čokanje. Mozak mi je omekša. Pliva. Nema hlada nigde. Nema hlada. Te vi šta će na ovo odigraš? Šta ćeš sad? To prođe, verovatno. Ne. Dobro, taj pešak je onako stoji bez veze. Nemam pojma. Dam šaha. Ma bato, daj mu šaha. Daj mu šah. Naj6, na primjer. I dalje je pretnja. Pa, ne, čupra. Dobro, nema veze. I seti prste i telefonu. Što? Šah, bre! Daj mi šah! Ode lovac! Puče lovac! Puče! Šta je, prijatelju? Šta je, prijatelju? Pa šta razmišljaš? Lovac viška. Ali razbijem ovog lovca, crnopoljca i da završim sa razvojem. Već imam figuru više. Cirkus. Ajde ti, Radovane. Nije Radovan, nije bitno. Ode, skakačem tu, što ću? Šah, bre. Palo. To da vidim šta će. Ajde, šuh. Pa i nije me stvari neki pot. Šta pobegne ovamo i nema veze. Čekaj da razmislim šta ću. Da vratim je lovce pa da razmislim. Ne znam šta ću. Hajde. Pa neću vreme, bre, makar izgubio kakav vreme, bre, imam figuru viška. Ej, imam figuru viška! Pa i nije mi neki potez bio. Realno, nije mi neki potez bio. Ma daći mu ovog crnopoljca, vidi šta. Ne dam belopoljca. Mislim da je to najbolje. Da. Lovac D3. I ajde u veliki bunker. U veliki bunker. To. O, dobro. Pešak. Pešak po pešak. Ima razdvojne. Pešake. Šta će tu, jebem ti čokam, da odigram. Najbolje je E6 da odigram. Možda. Ili da krenem u napad, pa šta bude. Mada ne znam koliko je ovo pametan put. Ne, vruće mi je.
Vruće mi je. Hajde Šukera da moram. Nemam tu izbor. Nemam tu izbor. Razmišljaj, ben ti čokaj. Uzmi to skakača vatru, šta te briga. Tako je. Ajde, smanjujemo pritisak. Ajde, smanjujemo pritisak. E4. Šta sad? Použijemo. Odlično stojim. Jedino malo kuburim sa vremenom, ali dobro, nije tu strašno ništa. Ajde, bato. Oljušti ga. Ma uveži to pešaka, blokiraj sve. Sve blokiraj, bato. Sve blokiraj. Šta li će da odigre sad? To. Znači mi uzmemo pešaka. Na sedam. A? Ne dam. Ne dam ti ni tog. To. Ajde skakačem, bre. Da mu zapretim šuk šuk. Šuk šuk. Razmišljaj. Šta sad? Ma što nisam igrao? D3, pobogu, i padam ovaj top, pa da vide. Padam u top na F2, jebem ti, čokanj, pa stvarno omekšao mi mozak. Počinjem da se nerviram, bre, kako je ovo moguće? To je! Pa šta je radim, šta sam se ovde zapetljao, jebote. Ovo sad igram potpuno bez veze, bre. Vidi kako sam loš potez odigrao. Ovo nije normalno što je radim, jer... Baš bez veze igram, bre, koji mi je đavo, bre. Omekšao mi mozak. Imam, bre, neko kasno paljenje, otko znam, imam nekog mehaničara nekog. Šta mi preti, ne preti mi ništa. Vidi kako mi ide vreme, bok te, mazo, pa kako je moguće od dobijene da ovako sad dolazim u glupu situaciju. Šta ovaj preti, ovdje, ništa ja. Ništa ne preti. Ao bre, ja sam se spetljao, jao jevo. Ajde, šah jedan, otko znam zašto. I šta sad? Pa što nisam uzao skakačem, bre, na B4? Ajoj! Ludilo, šta radim je? Pa što mu ne nosim ovog lovca? Pa da, nego šta? Ma ne to, bre! Jao, što sam klub F2, bre! F2, bre, izločim damu!
Šta radim? Vidi ga. Pa još uvek vidi. Sad učem samo ovo mehanički. Mehanički igra, mehanički. Ma daj, bre. Jebem ti čokanj, pa kako igram ovako, vidi, pao sam, jebem ti čokanj. Hvala što pratite kanal, pozdrav sljedeće partije.